Snimio sam dugački YouTube video, to jest tačnije 2 videa i imam mnogo više poštovanja za YouTubera, to jest barem one koji se malo više cimaju. Iako radim kontent već duže vreme, imao sam neka iskustva sa YouTubeom, raditi za sebe je skroz druga priča. Nema roka, nema para, a želiš jednako kvalitetno da bude. Stvaranje YouTube klipa je proces od nekoliko dana, koji podrazumeva stvaranje ideje, prikupljanje materijala, pisanje scenarija, snimanje, editing i završne radnje pred objavljivanje. Stvaranje ideje nekad ide brzo, odmah ti se javi, a nekad ide sporo jer je potrebno veće istraživanje, a tek onda kreće show. To je bio show. Pisanje scenarija i prikupljanje materijala je bukvalno novinarski posao, pa se onda prelazi na snimanje gde moraš postaviti scenu, kameru, svetlo, mikrofon, a ovo moje je bukvalno basic. Mikrofon spreman i ovako to izgleda na kraju. Svetlo upaljeno, namješteno kreveta, samo da se vidi u kadru. Tu ću ja da sednem, sto očišćen i to je cela priprema sada. I sada kreće glavni deo, a to je snimanje. Posle snimanja koje može da traje i više od sat vremena, prva stvar, ko sam ja i šta sam to snimao, ovo je... Prvo ko sam ja i šta sam to snimao, odgovor je niko. Na red dolazi editing koji traje i po nekoliko dana. Za kraj ostaje smišljanje tačnog naslova i opisa, generisanje thumbnaila. I ti kažu da je tvoja slika nudity i erotic content. Gde, brate, gde smo od erotik? Mislim, hvala, gde? Titlovi i finalno kačanje na YouTube, a samo ovaj posljednji deo može oduzeti jedan čitav dan. A sad kad sam ti objasnio čitav proces, trk na YouTube i pogledaj moj posljednji video koji sam objavio tamo. Zaprati me jer uskoro kreće najveći projekat koji sam uradio do sad.